Kukla, to stvarno ne znam. Na što vas asocira? Možda na neku kutlaču, ne znam, kukla. No, pa prvo 2-3 slova me asociraju na kuku, ali to nema vjerojatno nikakve dodirnih tačaka s tim. Kukla motka, kukla lutka. Bože dragi. Na ruskom mislim ili nemačkom, a ne, ja i jedno i drugo učila pa ne znam ništa više. Nemam ideju. Kukla je možda lutka. Kukla, lutka. Joj, ćelo da me nađe. Probajte, bilo šta. Ko ne znam kukla, da je nije kucata slučajno, ali ne verujem. Gledaj lutko sad, ovo je kukla. Kaže, veži kesu na kuklu. Kad odvežeš, onda kad treba da odvežeš, samo povučeš ovo i ono se odveže, eno. Kukla, to sigurno ne znam, kukla. To je još stariji neki naziv, kukla. Kukla, lutka. Kukla je bugarski termin za lutku, nije to turcizam. To je čisto bugarski termin. Lutka. To Bugari kazuju kukla, bugarski kazuju kukla, oni zovu kukla.